Videli ste koji su to predlozi događaja godine. Naravno, mi ćemo tokom novogodišnjeg programa ponavljati ovo i u blokovima kako biste lakše mogli da se opredelite za jedan od naših predloga. Vreme je za gosta, tradicionalno u ovo vreme, ali mislim da je red da to Bora uradi, je li tako? Ne, pre toga samo zaboravili smo onako u najboljoj nameri. Vidite ove paketiće u studiju kao i prethodnih godina, naravno to što se javljate, učestvujete i u nagradnoj igri, tako da kažem, neki skromni paketići, javna preduzeća, privatna preduzeća, ima tu knjiga, lepih stvari, pa kažem, eto, javljajte se tokom ovog programa, možda dobijete i poneku nagradu, a verujem da će tako biti. A zaista mi je veliko zadovoljstvo, ja kažem, one dobre stvari ne treba menjati i dobru tradiciju. Sad se ne sećam prošle godine, jer znam da sam preprošle takođe bio u studiju kada je načelnica bila ovde i ja ću pre nego što pređemo samo na one ozbiljnija pitanja da pitam načelnicu, malo smo se nervirali. Kad ste stigli sve, čujemo da ste jutro sradili, imali sastanke i onda frizura, ta transformacija, kao i sve žene, naravno, stignete da dođete i kod nas. Dobar dan prvo vam u studiju, svim vašim gledalcima. Upravo to, žena sposobna za svaku vrstu transformacije, tako da se uklapamo u aktivnost. Ali ja sam stvarno je bio sastanak jutro sa radnim. Da, imala sam radni sastanak, rano jutro, naravno, poslovne obaveze, posle toga vaše kolege iz PI kanala u jutarnjem programu i na kraju ostale aktivnosti koje privode kraj radnog dana i kalendarske godine. Naravno, treba primiti i platu i kraje godine, sve to zaokružiti kao i okrut preprostavljan funkcioniše kao i ona normalna preduzeća. Naravno, vi znate da ja u prvoj nedelji nove godine radim i poslednji kvartal za izveštavanje o radu inspekcijskih službi, republičkih inspekcijskih službi, tako da sam od jutra skupljala i materijal od njih, s obzirom da će u prvoj nedelji, čim počne da se radi, posle nove godine i biti redovna konferencija o poslednjem kvartalu za rad inspekcijskih službi. Ko je zadužen za frizuru? Moja mlađa čerka. To je, nije bilo namešteno, teo sam da izreklamiramo neki studio, ali moram da pohvalim svoje mlađe dete koje ima spretne ruke. Biva je za sve. Valjda ću ja da stignem u tu fazu da i meni čerka nam sređuje frizuru za sacanje. Dragana, nije bila ova godina ni malo ni laka, ali imala i svoje, da kažemo, neke dobre trenutke. Nekako smo se i malo, čini se, opustili u odnosu na 2020. To malo čas smo borivo je reče da se ona 2020. U onoj meri i onako ne ponovi. Ali ovako, kad rekapitulirate sve, kako biste ocenili? Isto turbulentna godina kao 2020. Nije bilo velikog upuštanja, nego smo se nekako svikli na situaciju koja nas je zadesila. Jeste da se to prvi put u našim životima svima dešava, ovakva globalna pandemija. Imali smo 2020. za trening, za test. Napravili smo dobru organizaciju. Mislim da smo kao služba, kao republička institucija koja kontroliše rad i na terenu, radi i u privredi, radi i sa građanima, ipak uspeli da nekako bar dobrom organizacijom i stalnim apelima, znači kroz medije, naravno vi ste tu na prvom mestu zaslužni, kroz stalna naša apelovanja na stanovništvo, a i kroz ono što jutro sam baš kod vaših kolega istakla, jer smo na nekom od poslednjih sastanaka sa Koordinacionom komisijom Vlade Republike Srbije, koja i vodi ovu priču, prozvani kao okrug koji se potvrđuje kao štedljiv okrug. I naravno kao pravi Piroćanci, s obzirom da imamo najmanji broj naplaćenih mandatnih kazni, odnosno izrečenih mandatnih kazni, što je u svakom slučaju dobro jer brinemo o svom zdravlju. Pa dobro da je tako. Štedljivost je nekada dobra. Da, štedljivost je dobra. Bili smo pohvaljeni s te strane što brinemo. E sad, što se nedovoljno napunio budžet od nas, mi smo Piroćanci, pa neka tako i ostane. Da, štedljivost, ali kad ima svoju svrhu. Kada govorimo o toj koordinaciji, vi malo čas napomenuste, prošle godine jeste bila
prilika u stvari za test, da vidite koliko tu sve službe funkcionišu i čini se da ste u stvari držali taj ritam i ove godine. Mi dugo radimo, Boro, je li tako? Više od 20 godina pratili smo različite garniture, ljudi i u okrugu i u lokalnim samoupravi, ali bar je to moj utisak, da nikad, da nije ta veza bila bolja između svih struktura, da li je to do ljudi, da li je to do strukture ličnosti, sada to je pod znakom pitanja. Svako to može da tumači na različit način. Naravno. Ali čini se da je u stvari neophodno da ljudi komuniciraju i to je možda i negde lakše u manjim mestima gde se gotovo svi znamo. Mi se srećemo i mimo studija i mimo posla. Naravno, svi se znamo i na lokalu ovde u Pirotu, a i generalno znamo se i sa ostalim predsednicima lokalnih samouprava. Jednostavno, u ovom trenutku postoji jedna dobra sinergija između nas, tako da to zato i dobro funkcioniše, ja mislim. I mislim da je to negdje čak i lakše nego u većim gradovima gde morate da okrenete gomilu telefona pa da onda ipak vam treba vremena od tačke A do tačke B, je li tako? Pa naravno, i mi smo se prepoznali, svako zna šta može u kom trenutku da pomogne, nekako i lokalne samouprave međusobno, bar u onom delu koji ja koordinišem i šta mogu da pratim, izuzetno dobro funkcionišu, dobra je saradnja. A naravno, kao što ste rekli malo pre i što se tiče onog testa oko inspekcija, ipak smo mi to nekako na zadovoljavajući nivo odradili i završili, s obzirom da svi znamo kakav je problem sa starosnom strukturom inspektora, sa brojem inspektora koji su u deficitu već godinama unazad, a vrlo slabo imamo popunjavanje i po prirodnom odlivu. Ima li najava da možda neko odlazi u penziju naredne godine? Pa šta onda? Da, imamo poljoprivredni inspektor nam odlazi početkom godine, mislim do maja meseca već da će da ode u penziju. Imali smo odlazak u toku ove godine vodnog inspektora, ali smo dobili novog vodnog inspektora premeštanjem iz sanitarne inspekcije u vodnu inspekciju, tako da smo popunili, to nismo imali onaj vakum kao što smo imali sa zdravstvenim inspektorom koji skoro 2,5 godine nije po prirodnom odlivu, odnosno odlaskom u penziju prethodnog inspektora, jedva smo to nadomestili. Tako da sada, s obzirom da poljoprivredni odlazi u penziju, ostaće nam samo jedan za ceo okrug. Nemoguće raditi sa jednim poljoprivrednim inspektorom, uopšte nemoguće raditi samo sa jednim inspektorom jednog resornog ministarstva, jer on nije upućen samo na naš okrug. On radi po službenoj dužnosti i u ostalim okruzima, po potrebi. Oni imaju zastarelost vozila, je takođe prisutna, oni se nekako dovijaju, savijaju, tako da svaka čast prvo inspektorima što guraju ovako. Činjenica, ono što ja želim da pitam, moj utisak, ne moraju gledaoci da se slože sa mnom, da je aktuelna načelnica prepoznala važnost eto te pozicije. Znam koliko smo mi novinari ponekad dosadni u sve obaveze koje imate. Moram da vas pohvalim, nije se desilo da nas odbijete, naravno kada je to u granicama normale, pa se onda i dogovaramo, ipak mora da se namesti i frizura, vi ste dama, ali smo li vam nekad bili dosadni da kažete ovi su preterali, gde sad, uvek s osmehom, uvek ste nas primili, dali informacije koje smo bar mi tražili? Pa opis mog posla jeste da budem u službi naroda, a vi ste tu da pratite meni i ja vas. Tako da, mislim, bez dobrog dogovora i bez odgovora prema vama ne bi bila vidljiva ni moja funkcija, ni moj posao. Tako da mi prija kad pozovete, kad imate odgovarajuću temu i vi, kad imam i ja, tako da saradnja mora da bude na zavidnom nivou da bi transparentnost posla koju obavljam i bila vidljiva. Ono što je aktualno i mnogo se priča ovih dana, to je rodnoj ravnopravnosti. Vi ste komandant, kakva je to funkcija zvučna, štaba za vanredne situacije, pa sam vam rekao u šali, je li teže komandovati muškarcima ili ženama? Šalim se ovo uslovno rečeno komandovati, ali slušaju li vas? Malo se šalim, novogodišnji program. Naravno, to ste lepo rekli, ne radi se o komandovanju, nego o saradnji. S obzirom da dolazim iz privrede na mesto načelnika okruga, radila sam u realnom sektoru, uvek sam imala mnogo bolju komunikaciju sa muškarcima, mnogo bolju saradnju, jer valjda oni nemaju
ono osetljivo kod žena, tako da saradnja sa, ali imam sada naravno u timu i komandanta opštinskog štaba za vanredne situacije iz Babušnice, tako da smo 2:3 i onda možemo nekako da balansiramo. Ja jesam komandant okružnog štaba, ali još nema ono u rodnoj ravnopravnosti, sad sam načelnica, ali nisam još komandantica. Komandantica. Još uvek sam komandant. Da, to sa jezikom je malo. Da, da, da. Prilično kompleksno. Pa da, rodna ravnopravnost zahteva da, stalno nas opominju, nisi načelnik, nego si načelnica. E sad, kod komandanta je malo teže da budem komandantica. Drago mi je što ste ovo rekli uživo u našem programu. Da prokomentarišemo i predloge godine, to je negde tradicija, vi ste imali prilike da pogledate. Pred dolazak, šta je ono što smo mi, i nama je bilo stvarno teško da negde sublimiramo sve ono što se desilo u tih 12 predloga, mnogo stvari, na primjer, i mnogo događaja u jednom predlogu, šta biste vi izabrali? Sve što ste naveli kao događaj godine stvarno jesu obeležili ovu godinu i stvarno su bitni za funkcionisanje jednog grada. Među morem ovih predloga ipak bi ja izdvojila vašu koleginicu Vanju Mijalkov, koja je dobila Zlatnu Niku. To jeste izuzetno veliki uspeh i za nju, kao nekog ko je radio kao koautor ili već stvarac tog filma, i za vašu televiziju, jer je ona vaš član, deo vaše porodice. Tako da moj predlog ovog puta ide za predlog 7 za Zlatnu Niku. Bora, piši. Hvala. Zapisat ćemo. Ono što ja želim da vas pitam, gde ćete za doček? Ja sam 3 puta vakcinisan, imam zeleni pasoš, znam koliko puta sam bio kod vas, pozivali smo ljude da se vakcinišu, čujem da neki lokali rade, ali najpre, gde ćete vi za doček ove? Ja ću tradicionalno biti u svojoj kući, porodičnom okruženju, eventualno izlazak na trg, pa koristim priliku da pozovem i naše sugrađane da se pridruže našim lokalnim bendovima, izvođačima koji će i ovog puta zabavljati građane i dočekati sa njima novu godinu. A što se tiče mog nekog angažmana u ovim lokalima, kao što ste rekli, svi znaju da posle 20 časova su neophodni zeleni sertifikati, vrlo lako se rade i vade ko ima 3. dozu, booster dozu vakcine na e-upravi. To je neophodno kod posete u objektima, tako da se nadam da će svi oni koji i budu slavili na organizovanim mestima biti bezbedni, da su vakcinisani i da ovo neće kroz 10 dana povećati, kako struka kaže, ili pik, ili talas, ili već šta je, da ćemo ostati na brojkama koje su u ovom trenutku nekako zadovoljavajući u smislu da je i sezonski grip. Ali se svi negde pribojavamo onoga što sledi. Da, čekamo, znači onaj period kada bi trebalo da se eventualno poveća broj zaraženih. Nadam se da će svi biti disciplinovani i da će proteći u najboljem redu. Koja vam je najveća želja za narednu godinu? Ovako, i profesionalno i privatno, nekako smo, znate, svi tu nam negde na istoj želji, naravno, ako izuzmemo ono što želimo svojim najbližima. Naravno. Ali šta biste vi najviše želeli? Ono što želim svojim najbližima, želim i svim dobrim i dragim ljudima, naravno na prvom mestu zdravlje, jer živimo u takvo vreme, u takvo doba kada ne znamo šta nas sutra čeka. Jednostavno želim da sve ono što je dobro dođe što pre, a što je loše da ode. Baš tako. Hvala vam na vremenu, hvala na prilici da ponovo, eto, na kraju još jedne kalendarske godine porazgovaramo, da je zaokružimo. 6. put kod vas. 6. put, je li tako? Da, počet će 7. godina u februaru, kako sam. Baš tako. Brzo prođe, morate. Pravi čovjek na pravom mestu, šta drugo reći. Baš tako. Hvala lepo. I srećni vam praznici, pa se vidimo tamo posle Božića ponovo. Da.